Globalne sportske događaje Olimpijske igre u Parizu svečano su otvorene, no na više od 10.000 km udaljenosti od Pariza postoji jedan grad na poseban način je pozivan Olimpijske igrama u Parizu. To je EU, svjetski grad malih proizvoda. Vidite storni tenis ovdje, specijalno za Pariz. Wow! 这款球从生产到出厂需要检测15道工序，无论是从它的圆度、硬度、弹性来说，都是超出了国际标准水平。目前的售价是39元一盒，已经接到了10多万的订单。To stvarno ćete biti na terenu. Ja sam kao u Parizu. Ako su stor tenis za sportaš, naravno ovo za gledatelje. A pogledajte ovo boje, sigurno, onda još ima svjetla. 我们的产品优势就是品质好，那颜色啊，按照客人来，按照它的颜色，按照它的款式啊来做。 Osim proizvode za Olimpijske igre, pronašla sam i proizvode za nogomet. 在今年的话是欧洲杯、美洲杯这2个赛事一搞的话，是南美洲跟欧洲销量比较好。欧洲的话，我们一般都会卖到哪些国家？西班牙，当然西班牙厉害了啊，冠军嘛。我记得耶 ，OK。Čekajte, ima nešto novo. 老板您好，这个克罗地亚球衣吧？对，这款设计呢，也是参照了克罗地亚，他曾经1998年的时候一鸣惊人啊。他那段时间那个球衣的衣服啊，它应该是有领子啊，我们也是参考之前他们那种领型去设计。我们每次到了大赛的时候，我们都会自己公司自主研发设计很多一些原创的球衣来应对这个比如说是世界杯、欧洲杯啊、美洲杯啊一些需求。我们也申请了自己的版权，现在有50多个版权。卡塔尔世界杯的时候卖得好到人家也模仿我。就是刚刚结束的这个欧洲杯，我们出德国是出的还是比较多的。欧洲杯我估计有发了20多万件去吧。附带的就是一些奥运会的，就是巴黎的那件法国的那个助威服。先不说他有没有给我反馈，他在不停的加单，就说明对这个品质还是那个的。 Hodajući po Međunarodnom trgovačkom centru u EU, zaista ćete ostati zapanjeni. Dosta je ogroman, stvarno ima svega, te se s pravom naziva svjetskim supermarketom. Prostire se na više od 6,4 milijuna četvornih metara, ima 75.000 štandova i prodaje preko 2,1 milijuna vrsta proizvoda. Prošetavši ovdje, potpuno sam uronila u užarenu atmosferu Olimpijskih igara u Parizu. Dolaze s Kine, održavajući krajnju posvećenost detaljima i samopouzdanje proizvođača. Nisu samo rekviziti za natjecanje, već i most koji povezuje sportaše i gledatelje, održavajući strasti i snove. Zahvaljujući razvijenoj logistici, prijeći će 1000 milja i na kraju stići u Pariz. Nadam se da će donijeti olimpijski duh i dobre žele koje nadilaze nacionalne granice i povezuju svijet sa svim ljudima koji uživaju u ovom sportom natjecanju.